o značaju verske nastave kao predmetu u školama, o znanju naše dece kada je u pitanju vera, a i uopšteno o pozivu veroučitelju u današnjoj emisiji, govorit će nam protojerej Radoslav Janković. Oče, dobrodošli i pomaže Bog. Bog vam pomogu i bolje vas našli. Evo, da vas pitam, kao što sam već u najavi rekla, možete li par reći da nam kažete o značaju verske nastave kao predmeta u školama? Pa evo, već 20 godina kako verska nastava je predmet u našem obrazovnom sistemu. U svim školama deca se izjašnjavaju da uče ili versku nastavu ili građansko vaspitanje, s tim što za decu preškolskog uzrasta izjašnjavaju se roditelji. Tako da imamo izuzetan, mislim, odziv, obzirom da su deca zavolela versku nastavu, i veroučitelji se trude da po rečima Gospodnjim pustite decu neka dolaze k meni, jer je takvi carstvo nebesko, da uliju prosto jedno znanje, jedan pojam, jedna saznanja o veri, o Bogu koji nas voli. Tako da su deca zavolela taj predmet i raduju se časovima verske nastave, što naravno i nama daje dodatnu snagu i motivaciju da se posvetimo toj deci, njihovom obrazovanju, jer na osnovu njihovog sazrevanja i uzrastanja i poimanja o Bogu, o veri, o moralnom životu, o svim onim vrednostima koje tradicionalno neguje naša sveta crkva kroz vekove, mi ćemo se vratiti, znači, putu naših svetih otaca, naših svetih predaka, svetitelju Savi, tom našem prvom svetitelju, prosvetitelju i učitelju, koji je sve učinio da rod srpski pristupi jednom blagoslovenom putu, onom putu kako je Gospod zamislio čoveka još prilikom njegovog stvaranja, jer Bog je stvorio čoveka po liku svom i po podobiju i obrazovanje po obrazu svome. Znači, imamo, jer je posebno stvorio čoveka, udahnuo od sebe duh životni, tako da čovek ima tu stvaralačku silu i moć po blagoslovu Božjem da radi, da stvara. I mi smo zaista ceo svet, ako zadobijemo duši, naučimo šta smo učinili, duša je najveće blago i najveće bogatstvo. I kad u te mlade dečje duše usadimo jedan pravi put, jedno saznanje, jedno ukazanje kako bi oni trebali da žive, šta Bog očekuje od nas, da bi imali što kvalitetnije društvo, onda prosto oni u sebi bude, jer su deče srca čista i dobra, samo ih treba usmeriti na pravi put, onda oni zavole prosto i svoju veru i svoje običaje, krsne slave i interesuju se o životu Isusa Hrista na zemlji dok je živeo. Znači, naš put jeste taj put prosto svetih otaca koji su zadobili svetost. Cilj našeg života jeste da postanemo svetitelji. I mi se pokušamo da kroz učenje i predavanje verske nastave da predajemo ono što smo primili od naše bogato iskustvo, naše svete crkve više od 2000 godina, to predajemo deci. Znači, ono što smo nasledili, a tu zlatnu veru pravoslavnu, mi da predamo to zlato također našoj deci i oni će da obogate svoje živote i onda će se zaista radovati ne samo ta deca, imat ćemo i bolje okruženje društvu budućnosti, nego će se radovati njihovi roditelji, jer svaki roditelj želi dobro svome detetu. Ništa lepše nema nego kad je dete lepo vaspitano i obrazovano. Škola može da pruži znanje, ali prvenstveno škola je također i obrazovna ustanova da pruži obrazovanje. A obraz, kao što rekao, znači potiče po liku Božjem i po obrazu, po podobiju, onako kako nas je Bog zamislio i stvorio, pa nam je On odredio i zapovesti koje da se pridržavamo da bi u stvari uspravno stajao čovek Boži, da imamo ljubavi prema Bogu i ljubavi prema bližnjima. Ako tako budemo živjeli, tako budemo deci prenosili taj prosto jedan naš krst, jedan odnos prema Bogu i odnos prema ljudima u ljubavi, u Hristu,
onda će život biti jedna radosna vest za tu decu, radosna vest za roditelje, radosna vest za celo društvo. Time ćemo obogatiti naše okruženje, jer zaista ceo svet u zlu leži. Mnogo je poroka, mnogo je grehova. Ako prosveta i crkva ne budemo ukazali deci na jedan ispravni put, onda ćemo zaista se mnogo ogrešiti o te njihove živote. Međutim, pošto mi imamo svoj put i svoje vrednosti, imamo put svetitelja Save kroz vekove, kroz istoriju naših svetih preci, kako su živjeli. Zato, pored sama reč veronauka, znači da naučimo deci o veri pravoslavnoj, da ih naučimo o krsnoj slavi, da deci ukažemo na primjere nekih svetitelja koji su živjeli, koje mi proslavljamo i koji su nama svetu veru svedočili u svoje vreme. Tako i mi da budemo na tome putu, i deca se prosto raduje što i oni uzimaju učešća i ne samo da prime znanje, već da to i praktikuju u svome životu. Dolazi vreme kada je post, deca pitaju, na primjer, kako da poste. Zatim, također se raduju da dolaze nedeljom na svete liturgije, na naše liturgijsko sabranje, da se tamo u crkvi prosto zadobijemo jedan mir od Boga, jer svi se posebno nekako osjećamo kad uđemo u hram Gospodnji. I pesme, sve što diše, neka hvali Gospoda. Zaista mi želimo da uspostavimo jedan odnos, ne samo odgovornost prema bližnjima, nego odgovornost i prema prirodi. Jer pad čovekov uzrokovo je, Adam i Eva koji su otpali od Boga, prouzrokovo je i pad celokupne prirode, tvorevine. Tako da mi, ako se budemo ispravili i okrenuli Bogu, vratili na pravi put, onda ćemo mi našim životom podignuti palu prirodu. Mi ćemo voditi računa i o ekologiji, prosto u našem okruženju, da kao što duša naša treba da bude čista, tako i naše okruženje treba da bude čista, da bi se radovali u ovome životu, da dane života na zemlji provodimo u radosti. Zaista je blagosloven put svih učenika veronauke, jer će ih ona saznanja koja u školi prime i putokaz na kojih mi upućujemo naše svete vere pravoslavne pratiti kroz sve dane njihovog života. Kad im dođe neki teški neki momenti u životu ili neka iskušenja, oni će znati rešenje gde je izlaz, a rešenje je uvek naša crkva koja ima rešenje za sve probleme, jer je Hristos vaskrs, on je iz groba ustao i rešio i tajno čak i smrti. Sve je učinio za naše spasenje, za naš život, da bude život blagosloven, da bude bogougodan. Znači, verska nastava ima za cilj da od naše dečice, da im uputim i da im ukaže na jedan uzvišeniji duhovni život kojim će obogatiti svoje živote i biti ponos naše crkve, naših roditelja i našeg društva. Jer kroz vekove naši pravoslavni hrišćani su svetu darivali najlepše svetinje i umetnosti, najlepše freske, najlepšu umetnost. Znači, mi onda postavimo jedno stvaralačko, razumno biće, slovesno biće, gde prosto darivamo spokojstvo svome okruženju. Pravoslavni hrišćani nikada drugi ne ugnjetavaju, niti drugima nanose neku štetu ili zlo, jer ono što ne želimo sebi, ne želimo ni drugima. Tako da određene pouke i saznanja koja deca prime u školi, oni će se setiti u životu, kao što se i mi sećamo nekada saveta naših roditelja. Pa i mi, kad nam dođe neko životno iskušenje, setimo se reči svojih roditelja, nekih mudrosti koje nama pomažu da i mi prevaziđemo neke životne brige i da jednostavno ispravimo svoje živote, svoju dušu, da bi tako našli mir. Mir je u crkvi, mir je sa Hristom, jer je i na Božić došao taj mir Hristovim rođenjem. Kada se i pozdravljamo, mir Boži, Hristo se rodi, i taj mir Boži da se useli u nas. Mi ukazujemo deci upravo na toje vrednosti naše pravoslavne vere, ali također da postoji rešenje za sve probleme. Sve je Gospod rešio za nas, bukvalno on nam je darivo spasenje u rukama našim, svojom slobodnom voljom smo sada i mi se opredeljujemo kome ćemo se privoleti carstvu, ili ćemo biti ljudi ili ćemo biti neljudi. Veronauka nam upućuje i pomaže da postanemo ljudi, kao što je njegova svetost blažnopočevši patrijarh Pavle često u besedama navodi i govori o budimo ljudi. Upravo veronauka može se reći da pomaže da deci ukaže na put tih vrednosti, da budu dobri, kvalitetni ljudi u životu sa kojim ćemo mi imati bolje društvo i imati radost života
da sutra, ako budu bilo koje opredeljenje da se oni bave, zanimaju, ili pekar, ili lekar, ili doktor, ili bilo što, da rade pošteno, časno svoj posao, svak svoj posao da radi, kao pobožni ljudi, oni će dati veliki kvalitet društvu i moći će da pomognu svima i mi ćemo se radovati njihovom uspehu. Njihov uspeh je i naš uspeh. Njihova radost je i naša radost. Dečja radost za jednom lepotom života, a lepota će spasti svet, jer Isus Hristos nema ni jednoga greha i kad to deca čuju i oni njihove duše teže, čiste duše teže tom čistom životu, onda se i mi radujemo njihovoj radosti, njihovoj ljubavi, njihovoj dobroti. Ta deca u stvari obogaćuju i naše živote i često smo svedoci, mi prosvetni radnici, da u stvari i mi od dece učimo. Učimo se i brzom praštanju i pokajanju i pomirenju i razumevanju i nesebičnoj pomoći i sa takvim vrednostima i vrlinama i mi obogaćujemo svoje živote. Tako da veronauka prosto i nas, nama daje snagu da izdržimo na tome putu i da radimo sa ljubavlju i sa radošću, jer znamo da ćemo imati sutra lepšu i srećniju i blagoslovenu budućnost. E sada, recite mi koliko su deca upoznata sa našom verom? Kako je njihovo znanje? Jeste li vi kao veroučitelj zadovoljni? Pa mi pokušamo da deci prikažemo samo neke, da uputimo na osnovne istine naše vere, o Bogu, o slavi, krsnoj slavi, o praznicima, o svetoj liturgiji, o hramu, šta je to crkva, šta je hram, onda o nekim važnim praznicima, na primjer Vaskrsenju, o Božiću, o blagovestima, pa im dajemo određene teme, na primjer da pišu o svojoj krsnoj slavi ili veronauku, o mom životu ili o blagovestima. Tako da deca i kroz crtež, i kroz priču, i kroz pesmu, onda imamo određene pesme koje pevamo na časima verske nastave, tako da svaki čas nekako bude zanimljiv. Moram da naglasim da je zaista ovo naše vreme u kom živimo doba neke digitalne tehnologije, pa su ti mobilni telefoni, da kažemo, opteretili našu decu i početak časa je veoma teško uspostaviti neki mir, jer su deca navikla da nose mobilne telefone, da koriste za vreme časa, pa dok tu malo smirimo tu atmosferu, dok zainteresujemo, ima dece koje žele da slušaju, onda se svi uključe u to i polako budu pažljivi i onda eto čas ima i neki uspeh i neki kvalitet da sve te teme im nekako približimo, a doće kroz ceo život čovek se susreće prosto sa verom i onda će imati vremena kad se to i da praktikuje i u svome životu. Evo, vi ste doneli ovde neke crteže vaših učenika. Možemo da prikažemo eto neki od njih. Veoma su kreativni, što se može videti. Je li ovo radite na svakom času ili... Pa, uglavnom radimo i na časovima, također zadajemo za domaći zadatak. I deca koja, mi primetimo deca nižih razreda, kada su sama nešto radila, dobiju peticu. A kada primetimo, ako je pomoć roditelja, onda dajemo peticu za roditelje. Tako da tu veronauku širimo i škole i u porodici. Tako da svi imaju petice iz veronauke, to jest ističe se. Ali međutim, ovo se vidi da je zaista dečji rad, tu nije bio uticaj roditelja, da su sama dečja mašta prikazala. To je bila tema Vaskrs, znači tu je neka korpa koja treba da budu jaja, ovde čaša, jer je najvažnije da se sveta liturgija, da na Vaskrs budemo u crkvi, na svetoj liturgiji, da se pričestimo. I deca su prikazala ovde putir i sveto pričešće, znači u tom putiru, i krst kao naš put, ljubav prema Bogu i ljubav prema ljudima. Jako je lepo, stvarno. Evo još jedan crtež koji je veoma lep. Da, mi smo uvek zahvalni svetoj Djevi Mari što nam je rodila Isusa Hrista. I onda su deca prikazala, tu je sigurno bila pomoć i roditelja, jer se vidi da deca nižih razreda ne mogu baš tako neke prave linije simetrične da izvuku, ali u svakom slučaju to je petica i za učenike i za roditelje, jer se tako veronauka širi u naše porodice. Tako je, veoma sukre. A ovo je jedan poseban crtež, ovo je neki vaš učenik vas.
Da, pa deca se uglavnom vezuju za svoje, kao što se mi vezujemo za svoje učitelje, mi često u školi, kada se prisjetimo svog detinjstva, mi smo mnoge lekcije zaboravili, ali nismo zaboravili da je naš učitelj bio dobar čovjek. Mi treba prvo prvenstveno mi da budemo dobri ljudi i onda se vezujemo za te svoje primjere, tako da deca su žele da izraze, eto, i nacrtali su svog veroučitelja, tj. Mene, na neki način da se zahvale ako su nešto dobro naučili, a mi ćemo se truditi zaista da svojim primjerom to svedočimo, jer vera bez dela je mrtva. Mi treba prvo mi, prosvetni radnici, sveštenici, da budemo primjer ovome društvu, da ispravimo sve ono što je u društvu loše svojim životom, svojim primjerom, da bi tako ta deca imala na koga da se ugledaju. Ali mi ukazujemo na primjer svetitelja, na primjer Gospoda našeg Isusa Hrista koji nema ni jednog greha. Mi smo hrišćani zato što smo pošli za Hristom i treba da uzrastamo u veličini rasta Hristovog u toj meri da se čovjek stalno popravlja i Gospoda proslavlja. Tako, evo, ovo je jedan veći rad na kameru, ne znam da li će moći kamera da... Da, pa eto, bilo je neka slobodna tema, Bog stvara svet iz ljubavi. Eto, to su određene teme, zaista sve počiva na ljubavi, jer Bog iz ljubavi stvorio ovaj svet i čoveka i zato i mi treba da budemo bića radosti i ljubavi. Zaista su lepi crteži, učenici su veoma kreativni, hvala što ste ih doneli da eto sa nama podelite. Recite mi, koliki je broj đaka koji pohađaju versku nastavu? Pa... obzirom da su bila neka ispitivanja, istraživanja, ono što ja znam u našoj školi, osnovna škola Sveti Sava u Kosovskoj Mitrovici, negde oko 60% je dece opredeljeno za versku nastavu, 40% je za građansko vaspitanje. Međutim, mi veoma dobro sarađujemo i prosto često i menjamo jedni druge i pomažemo, izlazimo u susjed da bi se lepo družili, da deca i verske nastave i građanskog vaspitanja budu kao jedna zajednica, jedna porodica, jer je to i cilj škole da se deca jednostavno ne osjećaju neka druga zapostavlja, nego da svima budemo sve, da ja kažem često o deci sa verske nastave, da mi treba da budemo primjer i onima koji su na građansko vaspitanje, da svedočimo i da budemo ljubazni, jer ako nečim, nekoga, ako povredimo bilo koga, onda mi nismo pravi vernici. Nego ćemo biti pravi vernici i dobri učenici veronauke ako svi u našem okruženju budu spokojni, ako svi budu radosni i svi budu voleli da se druže sa nama. A oni će to zavoleti ako mi budemo njima primjer, ako mi to budemo svedočili pravom verom i dobrim delima. Da nesebično uvek budemo spremni svima da pomognemo, onda će i oni u našem okruženju proslaviti, ja kažem, Oca našeg nebeskoga, proslaviti prosto i zadiviti se lepotom vere pravoslavne koja obogaćuje svakoga čoveka koji dolazi na svet. Ko ima najveći uticaj na decu kada je u pitanju to razvijanje svesti o veri pravoslavnoj? Da li su to roditelji, pored vas naravno veroučitelja? Pa sigurno to je zajednički posao i roditelja i nastavnika i učitelja. Mi sarađujemo i sa ostalim nastavnicima, kolegama, pa često kad dođu veliki praznici, nastavnici srpskog jezika daju određene teme, imamo konkurs u susret Vaskrsu gde deca pišu o Vaskrsu, mome gradu, i onda obzirom da je Kosovska Mitrovica, da je gradska slava Sveti velikomučenik Dimitrije, u susret Vaskrsu imamo mitrovdanske dane gde deca kroz likovne kolonije, kroz crteže imaju takmičenja i prikazuju prosto i svoju crkvu Svetog Dimitrija, našeg zaštitnika ovoga grada. Tako da to iz drugih predmeta prosto se veronauka projavljuje. Takođe iz muzičke kulture imamo pesme koje imaju duhovni karakter i koji podižu moral kod naše dece i u našem društvu. Tako da smo mi prosto jedna zajednica. Ja kažem da smo odgovorni ne samo mi sveštenici, na prvom mesto smo sigurno mi, ali odmah zatim i prosvetni radnici, jer je Sveti Sava naš svetitelj, prosvetitelj i učitelj. Samim tim učitelji i prosvetni radnici treba da opravdamo taj put svetitelja Save.
I eto, zanima me još kakva je primjena verske nastave u praksi, odnosno da li učenici dolaze na liturgiju? Učenici uglavnom dolaze na svetu liturgiju, ali ima učenika koji su završili osnovnu školu pa i u srednjoj školi upisuju versku nastavu. Ono što nas posebno raduje jeste kada već oni malo odrastu i već sazrevaju, dolaze u svet odraslih i kada se sretnemo negdje u gradu, na ulici, veoma ljubazno se javljaju i prisjećaju prosto tih časova verske nastave koja sada njima mnogo znači u njihovom životu, da razlikuju dobro od zla i da se uvek opredeljuju za ono što je dobro i u njihovom životu. Oče, evo, ide nam u susret jedan od najvećih praznika, to je Dan Vaskrsenja Hristovog, Uskrs. Možete li par reći eto samo o tom prazniku? Pa Vaskrs je naš najveći praznik zato što je svojim vaskrsenjem Isus Hristos pobedio greh, smrt i đavola. I on je svojim vaskrsenjem završio prosto taj jedan domostroj spasenja i javljao se svojim učenicima rekavši: mir vam ostavljam, mir vam dajem, idite po celome svetu i učite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, i koji poveruje spasit će se. On je znači taj obećani Mesija koji je najavljivan u Starom Zavetu, i sada kada je došla punoća vremena, on je došao u ovaj svet, primio ljudsko telo, postao čovjek, bio nama primjer, mnoga čudesa je činio, svedočio i svoju božansku i čovečansku prirodu, i on je poživao i kao Bog i čovjek, zato ga mi nazivamo Bogo čovjek, Isus Hristos, znači ceo Bog i ceo čovjek, savršeni Bog, savršeni čovjek, istiniti Bog, istiniti čovjek. I obzirom da smo mi rod ljudski zbog greha otpao iz raja, izgnan iz raja, onda smo svi mi ljudi grešni, jedino je Bog bez greha. Zato Bogu koje je sve moguće, on je bez greha, on je isti kao mi ljudi, znači ravan ljudima, samo što je nema greha. A samim tim je on bio primjer da je očistio ljudsku prirodu i spasio i podigao i telo. On se posle 40 dana vazdao na nebo i sedi sa desne strane Oca, i opet će doći kada dođe kraj istorije da sudi živim i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraja, ali ono što je važno za nas da on je došao prosto da oprosti nama, i mi treba i mi da kažemo: da Gospode, ko hoće da ide za mnom neka uzme krst svoj i za mnom ide. To su njegove reči i mi treba. Sada smo mi na potezu, sada smo našom slobodom da mi kažemo: da Gospode, da i mi želimo život večni, želimo spasenje koje nam Gospod dariva zabadava. Samo treba mi da se potrudimo, da se oslobodimo od svakoga greha, da se pokajemo za svoje sagrešenja, da se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Prve reči na Vaskrs, kada sveštenik objavljuje Hristovo vaskrsenje, glase: priđite, primite svetlost od nezalazne svetlosti i proslavite Hrista vaskrslog iz mrtvi. Znači, Hristos je naš put, istini i život, on je svetlost našeg života, i Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Kako mi kao pravoslavni vjernici treba da dočekamo Uskrs? Koji su to običaji koje treba da ispoštujemo? Pa, Vaskrs ima svoju pripremu, to je veliki časni vaskršnji post, na prvom mjestu, znači post i molitva, da bi se smirilo naše telo, da telo bude, da bi se očistilo svakoga greha, jer sve što Bog stvori dobro bi, telo treba da bude hram Duha Svetoga, a ne hram greha i bluda i razvrata, nego treba da očistimo i svoju dušu i svoje telo, da tako postom, molitvom, ispovedanjem, pokajanjem i pričešćem, sjedinjenjem, znači sa Gospodom, na najbolji mogući način proslavimo i dočekamo Vaskrsenje Hristovo sa nadom da će jednoga dana i Bog nas prepoznati za svoje verne sluge i sluškinje i primiti nas u Carstvo Nebesko sa svima svetima. Moram da vas pitam i za kraj, kakav je raspored bogosluženja u našim hramovima za Vaskrs? Pa, naša crkvena opština Kosko-Mitrovička je već objavila jedno obaveštenje, tako da tokom ovih ponedeljak, utorak i sreda ove strasne sedmice služi se sveta liturgija predosvećenih darova. Na veliki četvrtak imamo liturgiju Svetog Vasilija Veliko koja počinje u 8 časova, a zatim od 17 časova veliko obdenje sa čitanjem 12 evanđelja. Zatim na veliki petak imamo od 8 časova carske časove, zatim u 14 časova iznošenje plaštanice, a od 18 časova veliko bdenje sa čitanjem statije. Na veliku subotu, znači, imamo svetu liturgiju Svetog Vasilija Velikog od 8 časova, a na samo, znači, praznik Vaskrsenje Hristovo,
imamo rano, znači imamo u ponoć, ponoćnu liturgiju i zatim drugu liturgiju od 8 časova, znači vaskršnja liturgija, posle toga od 17 časova ima paskalno večernje, a zatim vaskršnji ponedeljak i vaskršnji utorak također imamo liturgije od 8 časova. I eto, za kraj, Oče, poruka za naše gledaoce, nešto možda za Vaskrs, da im čestitamo. Pa sećam se reči svetog Serafima Sarovskog koji je pozdravljao verne duše: Hristos vaskrse, radosti moja. Da se svi radujemo vaskrsenju Hristovom, jer to je nada i našega spasenja. Oče, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu i što ste bili gost u našem studiju. Hvala Bogu, hvala i vama. Poštovani gledaoci, bio je to protojerej Radoslav Janković. Stigli smo do kraja emisije Sve što diše neka hvali Gospoda.